Zdravo, stonoga Saro. Zdravo. Ti se tako brzo kotiraš. Svaka čast, Saro. Veoma impresivno. Namerno si to uradila. Pogledaj ko je ovde. To je Detlić Vik. Zdravo, Detliću Vik. Zdravo. Saro, ti bi volela da naučiš da brzo trčiš? Zdravo. Vik, mojoj prijateljici Sari je potrebna tvoja pomoć da nauči kako da trči, a da joj se noge ne upetljaju. Desna, leva, desna, leva i brže. Vidiš, nije toliko teško. Ups. Biće lakše sa cipelama. Desno je žuta, levo je roze. Idemo. Leva, desna, leva, desna. Hajde, probaj da održiš tempo. Jadna Sara. Vik, imaš ideju? Ti bi da staviš Sari točkove na noge. Spremna? Idemo. Odlično. Baš se brzo kreće. Saro, uspela si. Ti možeš brzo da trčiš. Moj. Gline za modelovanje, malo dobrih ideja. Fajn. Možete da se zabavite. Vidimo se kasnije, drugari. Vidimo se kasnije, drugari. Kako se pravi stonoga Sara? Da biste napravili stonogu Saru, potrebno vam je malo zelene gline, malo žute gline, malo crvene gline, malo bele gline i malo crne gline, kao i nožić kojim ćete seći glinu. Za početak, mesite zelenu glinu. Podelite je na 4 dela. Kotrljajte je i napravite lopte. Kotrljajte 2 žute lopte i postavite ih u red između zelenih lopti da biste napravili telo. Postavite najveću zelenu loptu kao glavu. Kotrljajte zelenu kobasicu i presecite je na pola da napravite antene. Dodajte 2 zelene lopte i postavite ih na antene. Napravite crvenu kobasicu i isecite je na 6 delova da biste napravili noge. Uvijte krajeve da napravite stopala. Od male crvene lopte napravite nos. Kotrljajte malu belu i crnu loptu. Spljoštite ih da biste napravili diskove za oči i zenice. Kotrljajte malu žutu kobasicu i napravite im lep osmeh. Ovo je stonoga Sara. Ovo je stonoga Sara.